šta, simulirat ću šta radi kao profesor. Dođem petkom, naravno, već gde su postavljene elektronske ocene, uneću što mi je administrator kreirao nalog, recimo imam korisničko ime, imam i evo možete uočiti da sam dobio spisak svog odeljenja. Ovo je upravo moje odeljenje koje je za ovaj slučaj kreirano, to je odeljenje. Vidite kako se ovo odeljenje 407 sa imenom učenika, ime oca, prezime, smer, koji je razred i koje odeljenje. Recimo mogu interesno da vidim bukvalno ono nema. To je taj jedan prikaz koji smo se potrudili da bude autentičan. I naravno, isto tako kada su ocene upisane, i evo to je to odeljenje trenutno preslikano, ako sam normalno ispravno unosio sve ocene, izostanke i tako dalje. Koliko nisam, on se neće uklapati zvaničan dnevnik sa ovim elektronskim. Isto tako mogu vidjeti trenutno listing opravdanih, neopravdanih izostanaka. Mogu recimo klikom tačno vidjeti kada je učenik pohađao časove, odnosno nije pohađao. U slučaju da sam pogrešio unos, ja to mogu izbrisati. I ući, eto, deo za brisanje izostanaka. Nisam to trebalo da skoču to, evo, ajde brisat ću jedno i vratit ću se na listi izostanaka. I evo, ako bi recimo sada posmatrali jednog učenika, evo Tamaru Todorović. To je upravo učenik gde se mi ulogovao kao roditelj. Ja sada radim sa njom iz ugla profesora, gde recimo šta bih mogao za početak da uradim? Mogao bih da je unesem izostanke. Evo, kliknut ću da unesem izostanke. Ukoliko se desi da recimo, a dešava se puno puta, čak mnogo više nego da se redovno ažurira. Dešava se da profesor ne unosi mesec dana, da recimo želite sada neko stanje da unesete, vrlo jednostavno, pošto je ovdje datum uvek podešen na ovu poslednju radnu nedelju, vi možete se normalno vratiti i retroaktivno. Evo, vratit ću se konkretno u septembar, pa ću reći evo da bude to petak. Nema veze što ovdje piše ponedeljak, merodavan je ovaj datum. Kažem, ovo stoji podešeno ovako za slučaj da je profesor ažuran i da tu mu je uvek aktualna nedelja trenutno. Ali evo, ja sam se vratio namerno na 7.9. gde recimo želim reći da čitav dan učenik recimo nije bio na nastavi. Mogu to i pojedinačno raditi, evo ovdje ćemo ovdje dva izostanka i neka budu opravdani. Meni se pojavilo ovdje možda da imam 11 izostanka, ali evo da se i roditelju pojavilo, gde roditelj može klikom vidjeti, evo uočite da 7.9. nije bio normalno ovaj listing opravdanih izostanka. Gledajući dnevnik, ja sam uočio da učenik, eto, pronaći ću da nije bio pre raspusta, pošto nisam lako ažurirao dnevnik, 25. nije bio na drugom času i vidio sam još, propustio sam da novembra, recimo u sredu 14. nije bio prva 2 časa, gde je neopravdano odsutan, što bi trebalo da roditelj u istom trenutku vidi kada nije prisustvovao nastavi. To je to jedan segment
jedan unos ocena. Vidio sam da sam pogrešio i to sam pogrešio recimo kada sam unosio 13. januara ocene, to je taj niz ocena koji mogu vrlo jednostavno ili izmeniti ili obrisati. Evo možda izmenit ću za početak da i srpsko kada dobio 5, a neće se ovako. A iz engleskog isto dobio 5, a neće ovako. I izvršiti izmenu. To bi trebalo da ima roditelj, kao u našem slučaju, da odmah normalno ima prikazano istog trenutka kada je profesor to već odradio. Dalje, možda sam baš pogrešio zaključne ocene, pa ću ih obrisati. Ili ću izmeniti, evo, ajde da ne brišam, da ne moram ovako malo prikazati. Evo, izmenit ću, jer sam video da sam pogrešio prilikom unosa za, evo, ajde, uzet ću informatiku da se nekome ne ljuti, pa ću smanjiti ocenu na 4, odnosno trebalo bi da zaključna ocena učenika bude četvorka, odnosno nekako veliki prihod. Već ćete vidjeti, evo, već nas informatika je sada četvorka zaključna. Ukoliko sam pogrešio nešto vezano za izostanke, naravno, evo, vidio sam da sam, možda sam nešto i previdio ili nešto tome, pa ću obrisati 25.12. neopravdani izostanak, sve u duhu dobre saradnje profesora i roditelja, da bi ovo trebalo sada da ima jedan izostanak manje. Šta bih još mogao reći? Recimo, jako je bitno što, kažem, se javlja ta povećana komunikacija između nastavnika i roditelja. Evo, mogu napisati neko obaveštenje roditelju da nešto, recimo, tipa ajde, javite mi se ili dođete u školu. Dođete u školu u ponedeljak, ne znam, 25.12. u 25.1. u 13 sati. I možda ću obaveštenje. Gde ću očekivati? Evo,